Znači, to je toliko jednostavno otkriti kriminal sa ovolikom pameću naših biznismena i privatnika. Pa to je, znači, trebati 13,5 minuta po firmi, poreskoj upravi, kad ima sve podatke, ne izvolite, pa je da, baš da ne... da ne bukvalizu, ali 20 minuta je dovoljno za jednu firmu da vidiš, ma kakvi 26,5 minuta, da vidiš pet parametri, samo, molim vas, donesite mi to, to, to i to, gotovo. Znači, toliko je jednostavno. A šta je poenta priče? Nije poenta priče da poreznici non stop tamo nekog hvataju, ne. Poenta je priče da napravimo društvo, gde ćemo svi raditi na belo, legalno. Gospodine Radoviću, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Drago mi da se vidimo posle dužeg vremena. Hvala na pozivu i nekada sam obećao da ću se uvek odazvati, evo i sada. Hvala. Gospodine Radoviću, poznato je da vi već dugi niz godina da se bavite anomalijama u ekonomiji i poreskom sistemu Srbije. Po vašim saznanjima, gde se to najviše krade i na koji način? To davno govorim. Najveći kriminal u Srbiji je birokratski kriminal. Mislim da je on slobodna procena, čak 90% svih kriminala koji se obavlja u Srbiji je birokratski. Znači, odgovor na ovo pitanje, gde god birokrate imaju prste, tu je najveći kriminal. A gde birokrate imaju prste? Pa u kasi državnoj. Opštinari u opštinskoj kasi, republički nivo, normalno u republičkoj kasi. Znači, tu se najviše krade dalje. Gde su birokrate? Po javnim preduzećima. Tu se šamara na tenderima. Tu se više i ne zna koliko. Lično godinama unazad dokazujem da na prilivu u budžetu birokrate ukradu 12 milijardi godišnje. Znači, moram još jednom da ponovim, na prilivu, znači prihod poreski koji ne stigne do budžeta je 12 milijardi, to je čist birokratski kriminal. Da, evra. Ja nemam procene, u stvari nemam potrebe da procenjujem, niti imam vremena da istražujem koliko je na izlazu novca iz budžeta. Ali to je stravično, jer svi znamo, putevi se grade, finansiraju se iz budžeta. I čujemo da kilometar puta tamo negde košta 2-3 miliona evra, takav isti na istom zemljištu, kod nas je 11, 12, 13 miliona. E, to je pljačkanje iz budžeta. To je po određenom poslu, a ako hoćemo po preduzećima, svi znamo da se iz EPS-a, tu se šamara, tu se ne zna koliko, moja procena je da minimum 300 miliona evra nestaje na tenderima iz EPS-a, kada EPS investira, a evo, svako javno preduzeće, svaka opština iz budžeta opštinskog, više se tu i ne zna koliko nestaje, ja mogu da licitiram, da li je to petina recimo, ili mislim da bez četvrtine nema šanse da se ne ukrade iz opštinskog budžeta. Kada su, recimo, poređuju podaci, kad sam pomenuo već opštine, kada se poređuju završni računi, mada opština ne usvaja završne. Evo, poslednjih par godina sam primetio da ova vlast, gde god je ona na vlasti u svim opštinama, da svake godine izdaju plan budžeta, onda ima prvi rebalans, drugi, treći, ali nigde nema ostvarenje budžeta za prethodnu godinu. Tako da poslednjih par godina gledao sam za Belu crkvu, recimo, dalje za koje sam još, čini mi se, grad Niš, ne mogu sad da setim, za koga sam još gledao, i ista je šema, isti je princip. Znači, tako se trude da na vreme, po zakonu, donesu plan budžeta za narodnu godinu, a to je recimo možda kraj oktobra ili kraj novembra, tekuće gde se donosi plan, a nigde onda nema ostvarenja iz prethodne. I šta još dominira? Tu kad uporedite stavke, tačno se vidi, kad se radi rebalans, recimo, rebalans, evo kad sam već pomenuo Belu crkvu, kada je rađen prvi rebalans,
tu je sve u redu, male su razlike, par procenta gore dole po stavkama. Čini se drugi rebalans, kad je rađen, Bela Crkva nije neka velika opština, odjednom 200 miliona više budžetskih prihoda, odakle je Beloj Crkvi, i onda kao donacija, neko im je dao donaciju. A onda na izlaznoj strani, baš za tih 200 miliona dobijenih, isto toliko 200 miliona veći rashodi. Kad pogledate šta piše, donacija. Znači oni su dobili donaciju 200 miliona da bi dali donaciju 200 miliona. Meni je potpuno nejasno. Ko to daje donaciju 200 miliona da bi ste vi dali donaciju? Znači po tome vidi se da je to neka šema, da je to neko sa na republičkog nivoa smislio tu šemu, a konkretno u Beloj Crkvi počeli su centralnu ulicu da rade, da ne znam, ponovo kanalizaciju i naravno to se započne, to će sada traje ko zna koliko, ko zna koja je probitna cena ugovora, ko zna koja će biti na kraju, tu su ošte i ne znam, znači mislim da se tu šamara toliko na tim budžetskim na troškovima, generalno u celoj Srbiji, jer opštine su ćelije stranačkog kriminala. Znači, tu se najviše, jer nije, ako imate jedan budžet, republički je samo jedan, i tu su sve oči uprte. I to je pod lupom češće. A opštine imate 160, 168 ili ne znam koliko. Znači, uvijek je bilo na što većem broju da otmeš koliko se može oteti. I naravno, kad na 160 i nešto opština može da se otme puno novca, da onda stravično puno, ogroman je kolač. I ja nemam procenu, ali to je više milijardi evra, ja pretpostavljam bar, ne znam, 5 milijardi evra na godišnjem minimum. Ma ko zna koliko? Nemo, to što se tiče, eto, tih opština. A šta ćemo za, ne znam, iz Fonda za zdravstvo, recimo, koji se puni od doprinosa za zdravstvo svih nas zaposlenih. Tu i nema kontrole. To je ono, ko nabavlja lekove, ko nabavlja rentgen aparate, ko uošte generalno, ko daje, tu ide novac za investiciju u bolnice, pa ko zna koliko je, evo, Batajnica, koliko je koštala bolnica, COVID bolnicu Batajnice, da bi posle par meseca zarasla u travu. To si ne zna koliko, stravično, generalno u Srbiji, znači na ulazu ja dokazujem za 12 milijardi, a najmanje još par milijard, znači ukupno birokratski kriminal je na godišnje ovo između 15 i 20 milijardi. Milion posto dokazuje. Vjerovatno da onda to prate i njihove bliske kompanije, ali tako, za sve te radove, da. Javne radove što se izvode, pretpostavlja da to prate, znači da se preliva u njihove džepove. Da. Pa to je ovo što kaže malo pre. Tačno se vidi rukopis pljačke. Znači, iz budžeta, naravno, prvo, ja kažem malo pre, na tenderi, međutim, tenderi ne postoje. Tenderi se ne raspisuju. Tačno se zna koje firme dobijaju. I uvek su to te njihove firme. Kad kažem njihove, i prethodne, demokrate su imale svoje firme, sećam se neka čuvena ona firma, čini se da li beše Inter, neki radili su na putevima, na obilaznici ovoj Beogradskoj i Šapca. Znam da je imao mnogo kamiona i da je radio puteve, kako je vlast radila, nestala i ta firma. E, tako i sada. Ko zna koliko ima tih firmi, mada se to sve lako utvrdi. Prvo, ko obavlja te posle, kako si dobio? Ako nisi na tenderu, šta je poenta tih svih posla? To su koruptivni poslovi i to je vrlo jednostavno otkriti. Ovo što ja radim godinama, ja dokazujem gde je kriminal, ali pokazujem i čak i načine kako se on obavlja. I otkrivam te načine i šta je poenta? Na kraju uvek živ novac neko mora da izvuče sa računa i da da onom bosu u gotovini. E, da bi se otkrio kriminal, mora da se ide da se prati trag poslova i novca i na kraju mora da se utvrdi gde je nestao keš. Znači, mora preko neke peračke firme. Šta je popularno bilo? Da se otvori firma koja će traje mesec, dva ili tri. Da ta firma, da, primjer, radi avans od milijardu i 200 miliona dinara, odnosno primi avans od milijardu i 200 miliona dinara.
kad primi avans, znači da je 200 miliona dinara PDV. Istog trenutka traži povraćaj PDV-a od poreske uprave, za u roku, ne znam, 30 dana dobije taj novac i može istog trenutka da ugasi firmu. Znači, oprano je 200 miliona dinara PDV-a za svega mesec dana i to se ugasi. Ja sam uveren da takvih stvari ko zna koliko ima po tom principu. Jedna temeljita kontrola bi vrlo lako otkrila koje su to operačke firme. Meni je potpuno nejasno kako u poreskoj upravi nema stručnjaka da otkriju taj kriminal. Kako nema stručnjaka koji će da otkriju ko vrši utaju 12 milijardi evra poreskih prihoda. To je stravično. Kako nema u poreskoj upravi inspektora koji će da utvrde koje pumpe prodaju legalno gorivo sa izdatnim fiskalom, onda taj promet ne prikažu uopšte u pazar. Pa to poreska uprava mora softverski da vidi. Ja sam uveren da mogu da vide, ali ko to ne radi? Znači, tu je stravičan, tu je kriminal gde je više stotina miliona evra utaja samo poreskih prihoda, PDV-a i akcize. I to poreska uprava, recimo, ne vidi. Da, da, doćemo na tu temu. Recimo, nedavno je bila vest u medijima da je brat, rođeni brat od Darka Šarića, pravio neko slavlje za punoletstvo svog sina i na tom događaju je bila pola estrade i između ostalog bio i Zdravko Čolić, koji za sat vremena dobio honorar od 60.000 evra, tako prenose mediji. E sada, gde je tu poreska uprava i za jednog i za drugog u principu, ako ćemo pravo? Nemaju. Kod nas je nema nigde. Ali ima da ove sitne koji se bore da prežive, da ih zatvara. Evo, pre par dana vidim, poreska uprava najavljuje akciju onih koji nemaju obavezu, ne znam, fiskalne kase, frizera. Pa šta ćeš ti kod jednog frizera koji je paušalac? Šta ćeš ti da utvrdiš, da li možda drži jednog radnika ili nije izdao račun? Pa potpuno je nebitno. Taj jadnik će zaraditi za sebe jednu platu, možda čak par stotina, možda par stotina evra veću od proseka. Pa kakva je to utaja? Ovde se baca prašina u oči. Poreska uprava maltretira sitne da bi pustila krupne. Ja mogu... moje nije da izgovaram koje firme rade stravičan kriminal, koje firme rade utaje od milion evra, koje od 5, koje od 10, koje od 50. Mene to ne zanima i meni je bitno sistemski. Opšte poznato je da poreska uprava ne zna ko na carini pušta desetine hiljada šlepera godišnje sa raznom robom možete potrošiti. Evo, celog leta su, recimo, majstori ugrađivali klime. Ako ste preko majstora naručili klimu, nikad niko nije dobio fiskalni račun. Pa odakle je ta klima? Kako je moguće da klime dođu neocarinjene? Vrlo jednostavno, opšta sumnja da ove firme koje rade belu tehniku, da su sve zaštićene. Dok su zaštićene, pa zar nije Kokeza imao zaštićenu firmu? Zar nije Informer pisao da je Kokeza utajio 654 miliona evra na carinji? Ako kaže 654 miliona evra, to je PDV. PDV 20%. To kad se preračuna, to je roba vredna 3 milijarde evra na uvozu. Znači, neko je na carini propustio Kokezi 3 milijarde evra robe. I ta roba ide u maloprodaju. Znači, možemo da licitiramo koliko je to kontejnera, koliko je to šlepera, koliko je to mali kamiona, kamiončića. I to se ne zna, ma stvarno. I na kraju, ko su ti moćnici, ko je oslobodio tog kriminalca? Da ne odgovara. Znači, sve se zna. Znači, uveren sam da se zna koji je carinik to dozvolio. Ko je tom cariniku naredio da propusti tu robu? Na kraju krajeva, kako ti možeš da prodaješ? To je roba, znači, sa PDV-om preko 3,5 milijarde evra. Pa gde je ta poreska uprava kad ne može da oseti ko prodaje robu vrednu 3,5 milijarde evra? Ja sam uveren da firme, odnosno proizvođači akcizne robe, kao i trgovci koji prodaju akciznu robu, kad kažem proizvođači, mislim na proizvođače, recimo nafte, derivata, alkohola, domaće rakije, vina, piva, a kad kažem samo PDV-a, mislim na ove koji uvoze robu široke potrošnje. Znači, kako je moguće da poreska uprava ne kontroliše? Pa akcizna roba je uvek morala da se kontroliše. Pa tu je stravičan kriminal, tu milijarde evra svake godine nestaje. Recimo, ja da sam inspektor, odmah bih danas naredio kontrolu Knez Petrola. Zašto Knez Petrola? Pa vlasnik Knez Petrola,
Knežević, ne znam kako beše ime, on je već bio u jednoj toj ekipi, takozvana naftna mafija, gde jedan od vođa bio direktor poreske uprave centar Beograd, već sam zaboravio da li neki Stojanović beše, to je ekipa od njih šestoro, sedmoro, koja je već hapšena, osuđena, ovaj vlasnik, knez Petrola, on je osuđen pravosnažnom presudom 2 godine 8 meseci, čini se da je to morao da odleži. I sad se takvom ti dozvoljaš da se ponovo bavi istim poslom, akciznom robom. Dalje, zašto bih još? On je, recimo, 2014. godine, njegova firma, kad pogledaš završni račun, marža mu je bila jedne godine 2,5%, druga je bila, ne znam, 3,5%, četvrte 4,15%, a sve ostale pumpe su imale firme koje su prodavale, ne znam, MOL, OMV, 15% maržu. Pa čekaj, ako ti prodaješ 2,5%, pa gde si ti toliko? Znači, ti si bar 10-15 dinara bio povoljniji, pa onda bi cela Srbija išla samo na te pumpe, kupovala bi 15 dinara. Ja ne pamtim da sam ikad igde kupio na knez Petrolovoj pumpi 20 para jeftinije gorivo. Ili sad nisam gledao zadnji godin, to su sve neke istraživanja. Znači, ti dok imaš toliko maržu, a prikažeš u zvaničnom, znači, završni račun je svetinja, to što piše tu, argumentuj. Kako, koja je tvoja onda cena kad je tvoja marža tako niska? Da li to znači da si ti dobio, mislim, da ne idem dalje, ja bih otišao da proverim to. Ili isti taj kaže, ne znam, predsednik mu bio u poseti, imao onu firmu, farmu, neku proizvodnju svinji ili šta, i on kaže ima 1.500 radnika. A kad pogledate njegov završni račun, imao je, ne znam, 800 radnika. Pa čekaj čovječe, gde su ti tih 700 radnika? Gde su prijavljeni, u kojoj firmi? Kako ih isplaćuješ? Znači, eto, ovo su sitna potpitanja na bazi analize koja traje 15-20 minuta i to što ja imam, kad uzmem jedan završni, tu imaš ograničeni broj podataka. A zamislite poreska uprava koja ima sve na izvolite. Ili poreska uprava, recimo, šta je iritantno? Gde bi ove firme što imaju autobuski prevoz, recimo? Ne one, nego sve ove firme koje su pokupovale poslednjih godina silne, ne znam, objekte, hotele, ne znam šta sve nisu. Evo, recimo, ovaj javni prevoz iz Obrenovca, ovaj Bambus, recimo. Ja prolazim pored njegovog parkinga, vidim da ima tamo ogroman broj, da li ima 50, 70, 100 autobusa, ne znam tačno. Išao sam, ne znam, u Sokol Banju i vidio sam da ima tamo onu stanicu, kupio i ima hotel. Čini se da on ima i u Vrničkoj Banji. Recimo, ja bih proverio kod njega. Šta bih proverio? Ako sada tvoja firma ima toliko imovine, što bih rekao aktiva, ajde da vidimo kakva je tebi dobit bila, kakva je toj firmi bila dobit 20 godina unazad. Jer iz dobiti možeš da imaš sve to. Znači, ja sam uveren kada bi radio, neko od njega, ne mogu da kažem, nisam nikad radio analizu, ali tako se proverava stečena imovina. Ako se pojavi stavka ulog vlasnika, ne znam, šta sam, ulog vlasnika, recimo, milijarda dinara je 8,5 miliona evra. Čekaj, odakle tebi vlasnič 8,5 miliona evra? Ne mislim za Bambus. Uopšteno, ili, recimo, išao sam s jednom firmom turistički, oni organizuju prevoz za Solun. I kad sam, ajde pogledam čisto završne račune te firme, pogledam, ta firma par godina unazad non stop je u gubitku stravičnom, a kad kažem stravični, to je jedna mala firmica koja ima par zaposlenih, gubitak je 5, 6, 7, 8 miliona svake godine. A onda su mu stavke pozajmica vlasnika, pozajmica vlasnika, pozajmica vlasnika, stani vlasnič, odakle tebi, i to su pozajmice milionske. Čekaj, odakle tebi taj milionski novac? A on i dalje radi. Pa je taj vlasnik, suvlasnik u još jednoj firmici koji isto to radi. Kad sam pogledao završni račun, odmah znam rukopis. Ista šema. Šta je poenta? Zašto su gubitaši od milionski gubitaši? Pa zato što kupuju gorivo i šakom i kapom. To je toliko jednostavno otkriti kriminal. I šakom i kapom onda povratni PDV 20%. Naravno, izvrše povraćaj PDV-a 20%, zato što imaju pravo na to. I sad kad pogledate, njima je potrošnja goriva, primjer radi u jednoj godini, 20 miliona dinara. I to prikazano u završnom računu. A prihod je 10 miliona.
Čekaj, pa za tih 20 miliona, ajde imamo kilometražu, pa ti si prošao sa tom potrošnjom, ti si toliko prošao da si ti trebao da zaradiš 60 miliona. Pa da li je moguće da, šta da kažem, da je taj vlasnik glup? Ili, pa odakle ti onda nadoknađuješ tih 5, 6, 7 miliona, nego dobijaju normalno te prevoze, naplaćuju u kešu, pa kad im fali onda pozajmice vlasnika, ili jedna sitna neka tamo radnja, proizvodnja bureka, mantil ili tako nešto, video sam, rekli su mi, tu i tu svrati, kupi, svratio sam, vidim, gotovinski ti prodaju, a oni su stvarili proizvodnje, nemaju pravo ni da prodaju, i kad sam uzao završen, isto da pogledam završen, isto, 30, prihod 20, rashodi 30 miliona, jer isto uzimate brašno, isto povratni PDV i onda se prodaje za keš koliko hoćete, isto vlasnice bar 5-6-7 miliona sama sebi pozajmila. Znači, to je toliko jednostavno otkriti kriminal sa ovolikom pameću naših biznismena i privatnika. Pa to je, znači, trebati 13,5 minuta po firmi, poreskoj upravi, kad ima sve podatke na izvolite, pa je da, baš da ne... da ne bukvalizam, ali 20 minuta je dovoljno za jednu firmu da vidiš, ma kakvi 26,5 minuta, da vidiš pet parametri, samo, molim vas, donesite mi to, to, to i to, gotovo. Znači, toliko je jednostavno. A šta je poenta priče? Nije poenta priče da poreznici non stop tamo nekog hvataju, ne. Poenta je priče da napravimo društvo, gde ćemo svi raditi na belo, legalno. Zašto? Da bi svi imali od toga korist. A kako ćemo imati korist? Pa prvo, neće stope biti ove pljačkaške na opterećenje zarada 60%, recimo 58%, nego će biti 24%. Primer radi, jedan od mojih predloga će biti da radniku zaposleno samo plaćamo 24% PIO fonda. I ništa više. Znači, da se rastereti privatni, ne privatni, generalno svi da se rasterete izdvajanje plaćanja doprinosa za zdravstvo koje je 10,5%. Jer za zdravstvo trenutno ide 3 milijarde, mislim možda sad i malo više, to je 3 je išlo pre par godina, neka bude 3,5. Pa zašto bi izdvajali svi kada je utaja PDV-a minimum 6 do 8 milijardi? Pa sprečimo te utajivače. Ja garantujem da ja i moja ekipa, naša ekipa MOBA, da mi to možemo da uradimo u ekspresno kratkom roku. Da sprečimo utaju PDV-a i iz tog novca da preusmerimo u zdravstvo. Znači, da zdravstvo bude besplatno za sve obveznike, za sve poslodavce. Da ne moraju radnicima da plaćaju zdravstvo, a da svi budemo osigurani. Eto rasterećenje. Dalje, u zaradi ima 10% porez na zarade po tamo nekom umanjenju osnovice od nekih 25.000. Ukidamo i to. Zašto? Zato što opet u PDV-u imamo sasvim dovoljno prihoda. Znači, rasterećemo maksimalno. Onda, znači, kad rasteretimo, onda zašto bi neko držao radnika na crno? Jer radniku ti daješ neto platu. Ako radi na crno, ti si ga oštetio za penziju. Jug Srbije je osuđen na propast. Zašto? Jer tamo mnogo u manjim firmicama većina radnika radi na crno. I sad zamislite, neko radi 20, odnosno od kad je krenula tranzicija od 90. godine, neko 20, neko 25, neko 30 godina radi na crno. I sada kada je stigao do penzije, neće imati full penziju za 40 godina staža, nego će imati svega možda za 15 godina staža. E, iako je radio u nekoj pekari, taj penzioner sutra neće moći doći, da dođe kod svog bivšeg vlasnika da kupi, ne znam, svako jutro doručak. Pa zašto? Pa neće imati penziju, jer taj pekar ga je oštetio. Ne samo pekar, ne znam, na jugu Srbije ima dosta ovih fabrika nekog nameštaja. Isto, znači, kad ti radniku plaćaš doprinose i penzijski fond, ti ulažeš u budućnost i svog radnika i sebe, jer taj radnik će imati sutra veću penziju. Zna se da penzioneri pomažu svoju decu. Političari nam više ne trebaju. Političari su paraziti, oni uništavaju republiku i demokratiju. Novo društvo bez profesionalnih političara. A taj penzioner koji ima minimum penziju neće moći da pomogne svoje dece automatski, ta deca neće doći kod vas. Znači, svi smo oštećeni. Poenta je da svi radimo legalno.
I zato se ja zalažem da se ovaj kriminal, odnosno da se utaja svede na minimum. Uveren sam da znam kako se to radi, vrlo jednostavno, jer vi, naš narod je dobar. Kad objasnite, ej ljudi, ajde da radimo svi na belo. Ne samo da ćete imati zdravstvo besplatno, nego ćete imati i skener ako vam treba preko sutra, a ne sada vam neko zakazuje. Ako vam treba veštački kuk, ako vam neplanirano polomite kuk, za tri dana ćete biti operisani. Znači, sve može da se dovede u red. Ovaj haos ide toj birokratiji, ide na ruke. Jer birokratija je jedina, prvo što se svuda ugradi u toj pljački PDV-a, a drugo u svim ovim poslovima, nađe svoju šemu kako još da dodatno zaradi na štetu svih nas. Znači, na sceni imamo fiktivne neke gubitaše, ali u praksi su milionere. Evo, recimo, imamo primjer, sad nedavno vlasnik televizije Pink je imao otvaranje njegove palate, šta već, a poznato je da on godinama već, ili tako, dugo je za porez i da mu je čak i država otpisala neki veliki porez. Konkretno Pink, ja nikad nisam radio analize, osim znam što je ono bilo po novina, ali šta znam, recimo da su još prethodna vlast bila demokrate, a to je posle i nastavljeno, kada su bile demokrate, sad se zaboravila firma što su držali Peugeot, to su ona dva biznismena, oni su prodali nekog hiljadu valjda Peugeota državi, država im je platila sve to sa PDV-om, oni su PDV-om nisu uplatili državi i da su ostali kratki 5-6 miliona. CNC Đorđević preko više firmi je ostao dužan PDV 5-6-7 miliona. Pa kako je to moguće? PDV je krenuo 1. januara 2005. Znači, moramo da se vratimo unazad. Prvo da se vratimo od 1990. godine, broj 1 je pitanje svih pitanja provera stečene imovine. Vratit ćemo se i na to. A onda, ovo 2005. recimo PDV, znači svi ti koji nisu platili PDV, danas šta god da imaju, mora sve da im se oduzme i da im se sve naplati sa kamatom. I plus neko da ih sankcioniše. Ko si ti da oštetiš državu za tadašnjih 5 miliona evra? Tadašnjih i današnjih 5 miliona evra nisu isto. Jer tada je si za tih 5 miliona evra onu robu što si mogao da kupiš, to je danas već 12, 13, 15 miliona. Pazite, i drugo, svi koji su im dozvolili moraju da nas radaju, moraju njima da se oduzme imovina. Jer niko nikom neće, zašto bi ja vama omogućio da zaradite 5 miliona evra? Pa, verovatno zato da bismo podelili po 2,5. Ili, možda taj koji je omogućio, tražio je 60%, a vama ostavio svega 40%. Zato CNC Đorđević imao najmanje 3 ili 4 firme, gde je po 4, 5, 6 miliona. Već sam zaborio kako je bilo, ali se lako to nađe, možemo lako da se vratimo, ima i novinskih tekstova. Na kraju kraja Poreska uprava i te kako ima spisak velikih poreskih dužnika. Znači, Poreska uprava tačno zna ko šta kad nije platio. Pa bilo je i za ovog što je kupio institut u Zemun, institut za kukuruz ili tako nešto. Isto. Znači, i to su danas svi veliki biznismeni. Ko kadira u tim poreskim upravama? Ko njih tu postavlja i smenjuje? Ko može smenjuje? Mislim da to uvek radi vlast. Ali šta je zanimljivo? Recimo, ja sam istražujem sivu ekonomiju preko 20 godine i moj prvi dopis negde 2011. godine bio predsedniku Tadiću. Tada imao sam primedbe na rad poreske uprave, jer tada sam došao do zaključka da je utaja tadašnjih 3 milijarde evra i ja sam poslao dopis predsedniku Tadiću. On kakav god da je, on je taj dopis prosledio direktoru poreske uprave Srbije, Dragutin Radosavljević iz Kragujevca, bio je ovde direktor. I posle dva meseca ja sam dobio odgovor. Ja sam dobio odgovor gde je pisalo predsedniku Tadiću i Draganu Radoviću. Znači, direktor poreske uprave morao da se opravda na sve primedbe koje sam ja napisao. Meni i predsedniku Tadiću. Međutim, normalno, te primedbe, sve što je napisao
Uvijek poreznici pišu, ne znate, mi smo planirali naplatu ovoliko, a uspjeli smo 2% više. A ta naplata je red nivoa 50% svih mogućih prihoda. Kao i što sadašnja direktorka Poreske uprave se hvali da su oni povećali naplatu PDV-a, pa povećali se zbog inflacije. A opšta nedisciplina raste. Znači, današnja naplata je ispod 40% svih mogućih prihoda u Srbiji. Pa to je stravično. To treba uhapsiti, ja ne znam koliko. Treba, znači, da bukvalizujem kompletnu poresku upravu Srbije. Što bi rekli, ako u Srbiji 100 tona, ne znam, kokaina se prodaje, onda uhapsi kompletnu policiju. Čak i onog koji je i čistašicu u policiji. Šta, ne možete da otkrijete to? Tako i poreska uprava. Ne znam, znači ja dokazujem na prihodu 12 milijardi. Ja ću za 2 mjeseca da ih obučim i u prvoj godini ćemo najmanje 10, u drugoj ćemo kompletnu utaju da sprečimo. Znači, garantujem za samo 2 mjeseca obuke. Bolja će naplata u prvoj godini biti čitih 10 milijardi evra više. A posebna je priča gde je poreska uprava kod provere imovine. Znači, poreska uprava na jedan klik dobija kolika je vaša imovina, koliki su vaši prihodi. Pa da li je moguće da oni to, da ne mogu da utvrde ko ima imovinu 10, 20, 50 miliona evra, a zaradu u posljednjih 5 godina 0,00 dinara. Nikad više Porschea i skupih automobila, Cayena i drugih Mercedesa nekih, nikad više skupljih automobila u gradu nije bilo po Srbiji. Pa čekajte, prosite, je li Forbes izašao s onim informacijom da u Srbiji ima naravno onoliko 48 milijardera i koliko 300.000 milijardera u Srbiji? Forbes je upravo potvrdio ovo što ja godinama govorim, jer meni su mnogi, niko mi ne kaže u oči, zato što se ozbiljno bavim ovim poslom, ali mnogi misle, vidi ga lupeta. Ali odakle, pa evo, mislim, ponavljam to non stop, 48 milijardera, nek imaju samo po 1 milijardu, to je 48 milijardi, a 33 hiljada milionera, ako imaju samo po 1 milion, to je 33 milijardi. Znači, to je već 81 milijarda stečena u Srbiji, a šta ako imaju milioneri prosek 10 miliona? Koliko je onda to milijardi? Pa to je ovo što ja govorim, što iznosim podatke godina, da najmanje 12 milijardi na ulazu PDV-a, pardon, poreskih prihoda, a na tenderima, evo malo predsjednik govorio, da najmanje 20 milijardi je sa tenderima godišnje, znači 10 godina, pa 200 milijardi je pokradeno. Ko kontroliše budžet Srbije? Mi imamo neku revizorsku komisiju, tako, samo ona. Revizorska, državna revizorska inspekcija ili institucija, kako se zove. Ja sam imao prilike još pre 10 godina, tad je bio isto Zaborih Radosavljević, čini mi se. Ja sam bio oduševljen kad sam gledao njihovu reviziju budžeta grada Niša, recimo. Nalaz je bio na 48 strana i objašnjenje još na 300 i nešto strana. Znači, oni uhvate svaki decimal potrošen suprotno zakonu. I šta se tada desilo, recimo, u gradu Nišu iz budžeta, već sam zaboravio, pisao sam tekstove o svemu tome, sam radio ja analizu tog budžeta, ali poenta priče, sad sam zaboravio da li beše 7 miliona evra ili 13 miliona evra je nedostajalo tu, i tadašnji gradonačelnik Niša, on isto bio hirurg, lekar, on je rekao knjigovodstvena greška. Pa taj hirurg, on i ne zna šta je knjigovodstvo, ali vrlo dobro zna, to mu je neko rekao, pa to je knjigovodstvena. Pa nije knjigovodstvena greška ako fali 13 miliona evra. Bio je neki, ne znam, kanal koji uopšte nije prokopan, a plaćan je kao da je prokopan. Pa to je kriminal. To nije knjigovodstvena greška. Znači, nažalost, oni onda daju nalaz i daju rok da se otklonje, ali posle to neko sredi da je to, pod navodnicima, otklonjeno. I niko posle ne reaguje. Ali kad je ta budžetska inspekcija, bi recimo sutra bila dobro došla, jer to je jedna od retkih službi koja fantastično radi svoj posao. Znači, njih da pustimo, ali da niko ne štiti tog kontrolisanog, pa oni bi haos napravili. I uveren sam da mora doći to vreme. Da nema zaštićenih pred zakonom. Jer ovi milijarderi,
Kako je moguće da mi padamo iz godine u godinu, za razliku od ovih što priča smo ekonomski tigri, to je takva smejurija, da mi padamo iz godine u godinu, zadužujemo sve više. Znači, mogu otvoreno da kažem da mi živimo, Srbija živi isključivo na bazi zaduživanja. Znači, ako sad stane zaduživanje, pa zašto je rečeno prosvetarima neće biti novca, neće biti dovoljno novca? Pa zato što izgleda da se zatvaraju te slavine zaduživanja. Vrlo brzo će naš ekonomski tigar da se istopi kao onaj kad piroćanci hrane krokodila pa bude gušter. E, tako će taj ekonomski tigar da se istopi. Samo ako nam se zavrnu slavine, eto nama nemira, jer neće biti prvo za birokratiju. Evo, već je bilo pre prošlo meseca da nije bilo dovoljno novca za zarade policije, ja ne znam sad da li je to tačno, to je iznao Dumanović, da nije bilo dovoljno zaradi da je, recimo, da li EPS dao novac za plate policije. Znači, već škripi debelo, a ova vlast je pametna, pošto sam pomenuo EPS, pa ćemo i to posle da pojasnimo, zna gde može da uzme novac, a nije poenta da uzme novac samo tebi ili samo meni, nego poenta da se uzme milionskom broju korisnika novac, kao što je razrezano RTS pretplata, ali kad vi uzmete na, ne znam, građani imaju 3.500 brojila, privredi još 3.500, na 7 miliona, kad uzmete taksu za brojili, to ode EPS-u, e, tako i ovde. Znači, sa ovom pljačkaškom cenom struje, koja ne da nije ekonomska, nego je skoro evropska, tu se stvara ogroman višak novac koji, ko zna gde se troši. Baš sam jutros pogledao jedan prilog iz Novog Sada gde su ogromni redovi potrošača u njihovim ekspoziturama tamo u EPS-u da bi se žalili na iznose računa. Da su nevjerovatno veliki računi. I to je recimo simptomatično to nakon instaliranja onih novih brojila. I da su tu krenuli veliki računi. Ja sam pre par dana na YouTube-u neko je okačio minut, dva, tri, gde je pokazao da kada isključi glavni dovod struje, onaj brojilo se radi lagano. Znači, ja ne mogu da kažem, ja sam uvek, nikad nisam vodio računa o potrošnji struje, dalje viša tarifa, niža tarifa, tako da nisam dobar da dajem neke tu procene, ali da EPS nalazi načine da opljačka građane i te kako. Znači, ne EPS, to radi vrh države. Znači, vrh države, ajde, kad smo pomenuli EPS, svi smo čuli stravične rezultate EPS-a, 900 i nešto miliona profit. Pa, to kao da nas dvojica imamo proizvodnju pečuraka i na kraju, ili, da, i na kraju, jesu zajednička, ja kažem, prijatelju moj, ja ću tebi prodati po petostrukoj ceni, eto, jači sam od tebe, a ti moraš da kupiš, i ti kupiš i onda se ja hvalim kako sam, imam ekstra profit. Znači, ova država izde sa pozicija sile, naplati ogromnu cenu, a EPS je naš narodno vlasništvo. Pa dalje je moguće, recimo, Gadafi je sopstvenu naftu na pumpama trošio, točio građanima, odnosno Libici su, ja mislim, besplatni ili neku minimalnu cenu, možda 10 centi feninga, nemam pojma koliko plaćali. Znači, poenta je da ako je ili Rusija cenu gasa svojim građanima ima neku minimalnu, pa ako je to tvoj resurs, a EPS je naš resurs, i onda kad čujem ove fantastične stručnjake, čak i opozicione, da kažu cena nije tržišna, pa da li ste vi normalni, bre? To je naše narodno vlasništvo i mi treba budemo kreteni da sami sebi naplaćujemo 30 euro centi, da deremo nas da bi taj novac otišao u EPS-u kasu, gde će jedna ekipa pljačkaša da nas odere kroz, ne znam, zamenu bandera koja će koštati 300 miliona evra ili, ne znam, izmešljene radove, remont koji neće ni da se uradi. Poslanici nam više ne trebaju. Posrednici između nas, građana, i izvršne vlasti nam ne trebaju. Sami ćemo odlučivati i sami ćemo menjati izvršnu vlast koja ne brani interese građana. Košta će 400 miliona, 200...
naravno, ili zamena tih brojila, no što pametnija brojila, to već je rastur. Iz EPS-a još uvek niko da odgovori na ono što ja iznosim 13. godina, iznosim podatke o stravičnom nestanku struje koje je negde 17-18% prosek ovaj više od jedne decenije. Znači, zaključno sa ovom godinom 73-74 milijarde kilovat sati je nestalo. I po ceni 20 euro centi koja je bila do pre ovog rata u Ukrajini, tad to je bila prosečna cena, sada je možda 30 euro centi. Po onoj staroj ceni kilovata, znači 7 puta 0,2, znači 14 milijardi evra je neko ukrao struju i zamislite da to uopšte nikog ne zanima. A sve drugo ih zanima da podignu cenu više puta, sve, o svemu vode računa, ali nikako da vide, a ta krađa struje je otprilike 130% proizvodnje Đerdapa 1. Znači, kao da je neko privatizovao Đerdap 1. Đerdap 1 mora jednu godinu i 72 dana da radi, da proizvede struju koju će u jednoj godini neko da ukrade. To je prosek od 2012. zaključno sa 2023. godinom. I u državi Srbiji to nikog ne zanima. Ali sad svi pričaju o toj zelenoj energiji ili o gradnji, ne znam, Đerdapa 3. Đerdap 3 treba da košta 6-8 milijardi. Znači, da bi proizveo istu količinu struje kao Đerdap 1. Ej, ti treba da uloži 6-8 milijardi da bi proizveo 5,2, 5,3 milijarde godišnje, a tebi nestaje 6,3 milijarde svake godine. Pa ljudi, pa jeste vi normalni? Koga vi lažete? Ili, malo vam je to što kradete 130% godišnje proizvodnje Đerdapa, nego ako napravite još jedan, možda ćete taj ceo da privatizujete. Pa će onda na godišnjem nivou, ne znam, krađa struje da bude 15 milijardi, znači, jednostavno, četvrtina godišnje, 25% godišnje proizvodnje. Onda, toliko se krade struje, toliko nestaje i onda svi pričaju uvozi se struja. A kad pogledate tehnički izveštaj i finansijski završni račun, finansijski izveštaj, u finansijskoj nema ni dinar stavke nabavna vrednost robe, struje je roba. Ako je kupuješ, to je roba. Kupuješ da bi je prodao. Čekajte sad, u kom procentu EPS uvozi struje, o kom proizvodi? Gledajući one tehničke izvešte, po tome, završni račun, ako se pogleda, ni jedan kilovat nema uvezene struje. Jer zakon o računovodstvu je jedan, stavka u rashodima 5.0, to je nabavna vrednost prodate robe. Kad se pogleda u svakom završnom računu, ne postoji stanje 0.0 dinara. Znači, ne postoji finansijski pokazatelj nabavna vrednost prodate robe, a mora da postoji. Pa čekajte, ja otvoreno sumnjam da niko ne uvozi. Da niko ne uvozi, pa onda o čemu mi pričamo o silnom uvozu struje, o ovom, onu, ako ga poslednjih par godina stavka je 0.00. Ne postoji. E sad, ko to treba da ispita, ja ne znam. Dajte, evo, ja ću napraviti tim i da idemo da ispitamo u EPS-u. Gde su te stavke? Dalje, zamislite, EPS u ovoj godini ostvario dobit od 900 miliona evra i EPS se dodatno zadužuje. Pa čekaj, čoveče, ako se 900, a onda smejurija u tih 900, kad sam slučajno pogledao, vidim stavka 960 miliona evra je kao profit bio prošle godine. A onda, samo da, kad sam pogledao jednu stavku, vidim, kaže, ostali prihodi 30, čini mi se, 35 milijardi dinara ostali. I kad sam pogledao šta su ostali prihodi, ja nemam pojma, šta su to ostali prihodi koji su 310 miliona evra. Koliko me to daje ostale prihode? I onda nađem obrazloženje. EPS je predno 2-3 godine mnogo izgubio kada je uvozio struju, pa se žalio vladi Srbije, pa je vlada Srbije odobrila tu štetu da neko nadoknadi i EPS je tu štetu prikazao kao prihod 311 miliona evra. Pa to je strašno.
faktički ispada da ta šteta, da dobit EPS-a nije 960-70 miliona, nego tih 311 miliona manje. I na kraju, ajde, neka bude 600 miliona evra dobit. Pa čekajte, zašto ste pojačali zaduženje? Zašto ste se vi još zadužili? Jer tako piše u pasivi završnog računa, da je EPS povećao zaduženje. A onda, na žiro računu, dve godine unazad je bilo, ne znam, po 100 miliona evra, pre tri godine, pre dve, a za prošlu ima na žiro računu 200 miliona evra više. Pa čekajte, šta će vama, ako ste one dve godine funkcionisali nesmetno sa po 100 miliona evra na kraju godine, šta će od jednom 200 miliona više? Pa zašto niste tih 200 iskoristili da se razdužite? A ne, vi ste otprilike uzeli kredit da biste imali, znači, to je takva hajdučija. Ili je, možda je neko pronašao takvu zlatnu žicu pljački iz EPS-a, pa je malo to što se opljačka godišnje, nego dajte da izmislimo da prebacimo još 300 miliona u EPS, to je kao šteta EPS-a, pa ćemo reći da je EPS ekstra profit ostvario, a onda ćemo taj novac, jer kažem, sa toliki profitom EPS se još dodatno zaduže, pa to je strašno. A osnovno, ja osnovno sumnjam da ovo što ovo se i bilo. Jer po ovim podacima, ajde neka mi nekog dokaže suprotno, jer zakon o računovodstvu je jedan za sve firme. Ako imaš robu, ako si nabavio robu i prodao, mora da postoji stavka nabavna vrednost prodate robe, amin. Dalje nema, ne postoji. Znači, onda ovaj spasitelj što je bio prošle godine, Tomašević, što je nasledio onog pečenjarca, odjednom je on spasioc. Pa kad si spasioc, ajde, pokaži koliko si sprečio kilovata krađe struje od ovih 18 prosečno godišnje. 0 kilovata si sprečio. Koliko si naplatio struje od onih velikih dužnika? 0,0 si naplatio. Koliko je povećan na taj rastur tih neplatiša? Uveren sam da je povećan. Jer ako neka firma ne plaća 10 godina, nastavići dalje da ne plaća, da li ovo Kragujevac, Zastava, Oružari, ili kogod da je Železara, Smederevo, ako nije taj plaćao godina, pretpostavljam da je i dalje. Ajde da vidimo, znači on ništa od toga nije uradio i onda kažu veliki spasioc, evo, preokrenuje poslovanje. I na kraju ispada da ako postoji dobar rezultat u EPS-u, nastaje isključivo što je cena struje za godinu dana otišla 40%. E, to je poenta. Znači, ova vlast je udarila na najsiromašnije, da opljački onog koji nema za veknu hleba dnevno, udarila na njih da bi napunila kasu EPS-a i da bi se to opljačkalo. Drugog izgovora nema, jer evo, pogledajte završni račun, podaci sve govore, završni račun je krvna slika jedne firme. Da li možda EPS ima i druge poslove? Da li investitor u nekim drugim poslovima sem energetike? Znate možda? EPS u obavljanju proizvodnje delatnosti, ne. Ne znam to. Proizvodnja struje, sad ta distribucija, to je, ne znam, nešto izmešteno. Ne. Ma da i u okviru EPS ima elektromreža, ima elektroprivreda. Da, da. Pa to kažem, ima proizvodnju, pa ne znam, distribucija, ali osnovna delatnost je proizvodnja struje i ima, no, kopovi imaju proizvodnju uglja, da bi se taj ugalj prosledio elektranama. I, znači, proizvodnja uglja i proizvodnja energije. I sa koliko posto EPS puni budžet sebe, znate možda? Pa nije dobro pitanje. EPS kao EPS, znači PDV, to plaćaju građani. Znači, nemam, jer, znači, on ima PDV. Na... To najveći je NIS, je li tako? NIS najviše... Ne. Evo ovako, pitanje odlično. To su pogrešni izrazi. Nas zavaravaju sa tim informacijama. Primjer radi, bio sam jedan skup u Beogradu pre par godina, 5-6-7 godina, i bili su iz fabrike duvana Vranje predstavnici i došli su ovde i kaže, mi punimo budžet sa, ne znam, toliko, ja kažem, kako? Pa kaže, mi uplatimo PDV i akcizu toliko. Ja kažem, polako. Vranje ima, koliko beše, 50.000 stanovnika. Potrošnja cigareta u Vranju na nivou Srbije je 1%.
Čekajte, kako vi punite? Pa ne, ali cela Srbija, polako. PDV plaća krajnji potrošač. Na kraju krajeva je akciza uračunata. PDV Vranjska fabrika duvana nije platila iz svoje zarade, nego je ukalkulisala u cenu proizvoda i dodala je PDV. Znači, krajnji korisnik, znači mi svi građani, potrošnjom, znači, jer mi kad platimo NIS-u, cenu goriva, njegov deo je onaj prodajna cena bez PDV-a i akcize, naravno, to je njihovo. A ovo smo mi građani njima. Oni su protočni bojler i oni ta sredstva. Znači, to je obmana građana, to je laž, to je prevara. Znači, nema prava, ali mi smo indijanska država. Oni izađu i tako iznesu podatak i kaže NIS puni. Ma ne puni NIS. NIS ne trošiš ti nekoliko milijardi litara goriva, nego građani troše. Ja kad odem i sipam rezervoar, sipam po 40 litara svaki put, kad platim, ja sam samo formalno platio toj pumpi, a deo akcizi PDV-a, oni su protočni bojler i to ide u budžet. Znači, pogrešno je... Znači, niste vi pogrešili, znači, pogrešno se tumači, vi niste iz te materije. To je kao kada je sadašnji patrijar pre dve godine, tako nekako, izjavio, ne, crkva plaća sve i PDV i doprinose, sve plaćaju radnicima. Tad je dao izjavu i onda, pošto su mene pozvali, ja sam morao stručno da objasnim i kažem, crkva je registrovana kao udruženje građana. I kada pogledamo njihov matičan PIB i pogledamo, znači, koji je obveznik PDV-a, kako je Porfirije rekao, oni plaćaju PDV. Svaki obveznik PDV-a mora da vodi finansijsko knjigovodstvo i to takozvano dvojni da predaje završne račune. I kada uđemo u bazu predatih završnih računa, kada ukucamo njihov PIB, kaže obveznik nema predate finansijski izveštaj. Znači, sasvim je dovoljno to. Znači, patrijar Porfirije ne pravi razliku ko je obveznik, a ko je potrošač. On je vratno mislio, on kao potrošač kad ode u prodavnicu, pa plati sve sa PDV-om. Pa platimo i mi, jer to je porez na potrošnju, maloprodajni porez. E, tako i ovde, kažem, ovde, mislim da ovde NIS, EPS i ostali namerno, ili ovi iz Duvanske, ispašće da Vranje... Pola Srbije pomaže sa PDV-om i sa akcizama. To tako ispada, nije to tako. Znači, mi fizička lica plaćamo malo prodajni porez PDV 20 ili 10%. A kako gledate na prvenstveno iznose uopšte tih akciza? Vidimo da su poskupljenja neverovatna, cene su abnormalne, sve je živo poskupelo, i infostan skoro, i putarina, ma sve, sve. Odlično pitanje za akcize, moram još jednu prevaru da pojasnim. Prvo da se osvrnemo akciza na struju, akciza se uvodi na luksuznu robu ili na neku robu koja može da pomogne, da kažemo, budžet. Kao što je svuda u svetu, postoji ta akciza na gorivo, na alkohol, žestoka alkoholna pića, obična alkoholna pića, cigarete. Mi smo možda jedini primjer u svetu da plaćamo akcizu na struju. Pa to je strašno. To je ova narodna vlast uvela da plaćamo 7,5% porez akcizu. I to opet ovi najsiromašniji, najmanji potrošači najviše osjećaju to. A koju sam htio akcizu dodatno da pojasnim? Prevaru sa cenom goriva. Pre 20 godina, recimo, ja sam uvek vozio auto koje je trošio benzin i dizelaši, imao sam prijatelje koji su vozili i kaže, si normalan bre, dizel ti je 40% povoljnije, uzmi dizel. Ja nisam hteo. A kaže, a ako kupiš naftu, onda ti ona je još povoljnija. A nafta i dizel ti je jedno isto, samo što je tu kao nafta se sipa u traktor, pa to možeš i u dizel. Jer onda dođe, ne znam, možda upola primjer radi cene. Zašto kod nas pre, recimo, prošle godine u jednom momentu dizel je bio 205 dinara, 210, a benzin 170?
Kako je moguće da je dizel toliko skuplji, a realno, možda nije baš trebao da bude sad upola, najmanje 30-40 dinara je morao da bude niža cena od benzina, jer dizel je niži nivo prerade u odnosu na benzin. Znači, mora da bude povoljniji. I evo da pojasnim. Država Srbije je omogućila proizvođaču naftnih derivata našoj najvećoj rafineriji da nas dere. Znači, država je njima dozvolila da imaju cenu, sad ja ne mogu tačno, nisam gledao kalkulaciju, a bar 40, 50, 60 dinara, možda u određenom trenutku, i 70 dinara veću od njihove prodajne cene. Znači, država je ta koja je omogućila ekstra profit rafineriji, a na štetu svih nas, građana. Postavlja se pitanje zašto je tako. Samo jedan odgovor, lična korist tih koji su u tome. Znači, ne postoji ni jedan jedini razlog da ti cenom dizela, na kraju krajeva i benzin, sigurno ima veću cenu od realne, pa jer kod nas benzin veća cena nego što je svuda u okruženju. Laž je da su akcize previsoke, što je najgore i opozicioni političari, stručnjaci kažu, ne, akciza je kod nas, ona prati jedan isti trend, 5 godina, 10 godina unazad. Ona se usklađuje godišnje, ne znam da li za stopu inflacije ili tako nešto. Znači, nije tačno, ili kad predsjednik kaže šta hoćete da spustimo akcizu, da oborimo kao cenu, a od čega ćete da primate plate i penzije? Pa kakve penzija ima veze sa akcizom? U penzioni fond se sliva priliv od realnog novca. Svih nas koji radimo, plaćamo 24%. Na bruto, na zaradi se, bruto zaradi se primjen 24%. Kakve veze neznalice ima akciza? Da li to hoćeš da kažeš da nema dovoljno prihoda u PIO fondu, pa iz akciza vi tamo petljate pa nadopunjujete PIO fond? Da li to hoće neko da kaže? Ako to hoće da kaže, kako je to moguće? Evo, juče opet pročitam frapantan podatak, da mi imamo 2,8 miliona zaposlenih. Pa ako imamo 2,8 miliona zaposlenih sa ovom stopom od 24% uplata u PIO fond, pa mi moramo najmanje da imamo novca za penzije koje bi bile 40-50% veće od sadašnjih. Znači, za sve što, penzije što se isplate, najmanje 40-50% mora da ima više mesečno priliva. Ako to kažete, ja koliko znam, imamo možda 2.300.000. Evo i sada su rekli, nisam stigao da ukrstim podatke, rekli su da je u julu, prosječna plata 97.000 u Srbiji. Iako je 97 prosječna, da imam papir i olku i digitru, mogu sam odmah da računam, onda bi bruto je oko možda 127.000 ili tako nešto, i kad na taj bruto primimo 24%, uveren sam da ima viška novca u PIO fondu priliva u odnosu na mesečnu isplatu penzija. I onda je to laž, ono što svi serviraju priče, jer država je ušla u PIO fond, a nema prava, PIO fond je vlasništvo svih nas, a ne države. Država postavlja tamo onog rukovodicu, oni imaju glavnu reč u tome, baš zato što kao država dotira, ma nije tačno da dotirate. Evo, ja pokazujem matematički, nema šanse da dotirate. Ako stvarno dotirate, to znači da fale uplate najmanje od 700-800 miliona milijardu evra godišnje, a to sam već pre jedno dve ili tri godine pokazao primjerom, da po zvaničnim podacima koji je iznao predsednik Poreska uprava Srbije, Ministarstvo rada, u tom momentu 280.000 radnika svakog meseca radi legalno, prijavljeni su, nema, fali im uplatu u PIO fond. Poreska uprava tačno to zna. I tu je stravična uloga Poreske uprave. Ako malo pre smo pomenuli da je možda policiji EPS dao novac za neto plate, uveren sam da u tom slučaju doprinose policija nema uplaćene. I šta se radi? Nema uplaćene doprinose, a onda u PIO fondu, pošto PIO fond drži vlast, onda samo kažu poveži staž. Znači, tu smo stravično svi mi oštećeni ulagači u PIO fond, a i ovi penzioneri, jer ispada da bi glatko penzije mogle da budu 30-40%, da ne licitiramo, možda čak i 50% veće. A ne ovo što ova vlast sad kao daje nešto, bit će povećanje penzija, a u stvari je povećanje baš onoliko koliko manje od inflacije, da bi penzioneri još više zaostajali, da bi bili poslušni. Znači, ova vlast vara svoje građane na svakom koraku, penzionere, kroz cenu struje, kroz cenu
I sada, kad sam već pomenuo malo pre NIS, znači NIS ima stravičan ekstra profit samo zahvaljujući tome što je neko u državi Srbije rekao dajte tu cenu, evo, i cene su, vidite i sami, svako petka se određuju. Zašto? Pa da bi bio stravičan višak. Gde završava taj višak iz EPS-a? To je par stotina miliona evra svake godine. Ja mogu da sumnjam, imam pravo da sumnjam da iz tog EPS-a tamo neki Rus dobija da bi hvalio ovu vlast. Pa evo, svi živi hvala ovu vlast. A koliko je to iznos? Više stotina miliona evra. Znači, to može da bude 0,4 do 0,5 evra po litru goriva. I sad kad mi... Znači, pričamo na godišnjem nivou, ili? Na godišnjem nivou. Znači, ne više stotina miliona evra. A drugo, ko uopšte nama garantuje da te silne akcize i PDV, što EPS, NIS, ne NIS, ne, sve rafinerije ili koje su već, koje naplaćuju da uopšte i završi u budžetu. Jer ako sam ja pokazao da doprinose ne uplaćuju, evo, pre pola sata smo pomenuli da tamo neki CNC Đorđić, on je platio PDV, ne znam, ostaje dužan 5 miliona evra, 6, pa je firma u blokadi. Ko je njemu dozvolio? Pa, ko je ovima dozvolio? Znači, ko zna ko je šta sve drugima dozvolio? I dalje dozvoljava, jer nemoguće da je ovako mala naplata, ja garantujem 6-8 milijardi PDV-a svaki godin se ne naplati. Pa to ne možemo da utajimo mi, građani, i ovo što ćemo na sito, na pijaci, na negde da kupimo nešto, kupit ćemo negde, ne znam, ispod ruke, na crno, novu robu. Znači, ne možemo mi toliko da utajimo. To je stravičan, birokratski, državni kriminal. I to sve može ekspresno, brzo, ja garantujem, samo 2 meseca obuka poreske uprave, za godinu dana naplaćujemo 10 milijardi više budžetu, poreskog prihoda, i to sve od tih zaštićenih kriminalaca, od te robe. Jer ta roba završi, mi je kupimo, mi platimo, dobijemo fiskalni račun, mi mislimo da smo kao građani pošteni, da naš novac ide u budžet. Ne, taj novac ide u privatne džepove. I to su zaštićeni, neko ih štiti iz poreske uprave, iz ministarstva finansija, iz vrha države. Jer ta carina, pa ona pripada ministarstvu finansija. Ko je tom Kokeziju omogućio svu tu robu, to Kokezu mora da pokrije i poreska uprava, i tržišna inspekcija. Znači, tu su sva ministarstva upletena. I svi uzimaju deo to kolače i svima je lepo i zato imamo 48 milijardera i 33.000 milionera. Tu bi morao, kako da kažem, masakr pod navodnicima da se upotrebi, da se kontrolom svih tih milijardera i milionera. Znači, uveren sam da 80% njih bi bilo iza rešetaka. Evo, bliže nam se još malo kraj naše emisije. Zbog čega vlast tako veštački održava kurs evra, gospodine Radović? Mnogo jednostavno. Jer ovaj PDV je u dinarima. Ova utaja poreza je u dinarima. Znači, vama je stravičan priliv divljeg, nelegalnog novca. I što je evro niži, pa to ćete više evra kupiti. I više evra će završiti u privatnim džepovima. Znači, država, dalje, svetski taj lobi bankarski, ti banksteri, pretpostavljam da je to po njihovoj preporuci, da naša vlast mora da drži nizak kurs evra. Iz istih pobuda. Jer kad je nizak kurs, banke sve više provizije i izmešnih nekih troškova nama uzimaju, i profiti su im sve veći, automatski sve više evra mogu na kraju godine da kupe i da iznesu iz zemlje. Znači, to je sve smišljeno da nas uništi. Dalje, zbog niskog evra mi imamo utisak da smo bogati. Evo, nama su putovanja u inostranstvu postala bagatelna. Ili kupovina, gde god, ako odete negde turistički na 2-3 dana, imate ture za 120-130 evra gde god poželite. Vi se raspametite koliko je tamo roba povoljnije nego kod nas. Znači, za još 100 evra ima da kupite garderobe koje ćete ovde platiti 300 evra. Faktički, potrošite 100 evra za garderobu i sve to što ste potrošili, to vam dođe povoljnije jer ovde biste platili za robu, možda garderobu, još 100 evra više. Kažem, sve je smišljeno da se što više evra iznese iz zemlje. Taj nelegalni novac
u ogromnim količinama izlazi van zemlje. E, zato se država sve više i više zadužuje. To je ta siva ekonomija, to je svetska, najveća svetska prevara sa pričom o sivoj ekonomiji. Jer svetski moćnici podržavaju razvoj sive ekonomije u zemljama u razvoju, što bi rekli banana zemljama, a za njih su i mi banana zemlje. I to sa obrazloženjem siva ekonomija otvara dodatna radna mesta. Hoće da kažu, siva ekonomija, otvaraš radna mesta, ne plaćaš državi porez, onda država mora da se zaduži jer nema dovoljno budžetskog prihoda. Pa naravno, država jedva čeka da se zaduži po visokim kamatama, te priča o povoljnim kamatama. Povoljna kamata ne postoji. Visokim kamatama i na kraju đavo će doći po sve, evo, uzet će nam sve živo i taj EPS čuveni, pa Telekom. Telekom je sitan, rudna bogatstva, šume, evo Kinezi već uzimaju šume, pa ćemo reke izgubiti i na kraju plodna zemlja će doći tek na kraj. A svi zanemaruju javna preduzeća, pa mi imamo toliko bogatstva, ja ne znam sad da ne licitiram, ali to su stotine milijardi evra. Evo samo Novobeogradska toplana, koliko ona na godišnjem nivou fakturiše gradu Beogradu? A koliko takvih toplana imamo u Novom Sadu? Novi Sad je manji. Znači, samo toplane pričao. A gde su vodovodi? A gde su komunalne delatnosti? Znači, toliko još bogatstva mi imamo u tom javnom sektoru koji može da neko privatizuje i danas bije. Sa višestrukim cenama. Znači, i te kako ima još bogatstva, ali mislim da smo sad je zaduženo prešla 100 milijardi, bez obzira što vlast govori da je 40-ak i nešto, preko 100 milijardi i mislim da se približavamo kraju. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretesvetlo.com. E, moram da vas pitam, kako vama izgleda ova propaganda da predsednik reklamira neke jeftine paštete, ministri ubeđuju narod ovaj da može da se živi u dva jajeta dnevno, mislim, na što to liči, kako to vama da? Prosto neverovatno da ekonomski tigar propagira dva jaja dnevno. Mislim, to je toliko neverovatno, to je zanemarivanje naše inteligencije, ne zanemarivanje, podcenjivanje inteligencije naroda, ne znam, to je takva bahatost, pa naravno kad se pljačkaju desetine milijardi, stotine milijardi za u prethodnom periodu opljačkano, pa naravno da oni na konju mnogo vole što ga vole ovi odozdo, što ga gledaju. Tako da sit gladnom, na kraju sitog gladan i ne zanima. Da vas pitam u vezi litijuma i ovih protesta, znam da to nije možda tema za vas, ali... Ja sam nekad bio u zabludi. Za litijum smo svi znali da je kao poželjan i da je dobra zarada baterijom. Međutim, ja kad sam pred možda 10 godina pričao o litijumu, ja uopšte nisam znao koliko je on u toj preradi, proizvodnji litijuma, koliko je to štetno. Pa sam ga propagirao, on je toliko štetan da bi svi su o tome rekli, uništio i ne znam, zemlju, vodu, prirodu, da bi ostali mi bez pitke vode. Normalno da niko neće da se bori za nešto ako nema ličnu korist. Imam jedan primer, hteo sam neko poređenje da napravim. Recimo, zašto sudije oslobađaju ili tužioci ne podnose krivične prijave protiv, ne znam, nekih velikih dilera droge? Pa može samo lična korist da bude po sredi. Znači, ne postoji da se neko za nešto zalaže, osim ovde što se građani zalažu zbog svoje dece i sobstvenog života, iz ubeđenja, a svi drugi koji neko nešto što propagira, zalaže se bez lične koristi, mislim da to ne postoji. Znači, ovo sa litijum je toliko jednostavno, zašto je, pazite, vlast umesto sluša narod, vlast ide i ubeđuje narod da je to dobro. Vlast ubeđuje narod da će od rudne rente biti
600-700 miliona na godišnjem nivou ili ne znam 200 koliko neko reče, a ja kažem 1,3 milijarde evra struje nestaje, samo struje, ljudi, pa jeste vi normalni, pa sprečite krađu struje, evo, rešili ste problem zdravstva, rešili ste problem školstva, rešili ste još silne druge probleme, nećete imati problem sa građanima okolite, nećete imati proteste. Pa ljudi, da ste vi normalni? Pa naravno, vi ste i tekako normalni, ali niste iskreni i pošteni. Evo sam kraj naše emisije, podatak ima da je da država izdvaja oko 800 miliona evra godišnje za Kosovo i Metohiju. Da, da. Znači, ispada 10 godina unazad 8 milijardi. Kad se podeli na prosečan broj stanovnika, to ispada da je svaka porodica najmanje po 1000 evra, primjer radi, mesečno dobijala, što je prosto nemoguće. Pa gde je nestao taj novac? I to je dobro što je predsjednik izgovorio da daje 800 miliona. Pa kome ste vi u stvari to davali? Znači, tu bi morala temeljita revizija da se vidi, jer 8 milijardi, To mora da se primeti. Evo, to je kao da mi sad uzmemo da nama neko pokloni 8 milijardi i da ubacimo u potrošnju, pa mi bi živnuli, Srbija bi živnula za mesec dana. Znači, to je takva količina, a na tako malom broju. Ajde da vidimo šta je to. Je li to sagrađeno? Mi možemo da sračunamo koliko je 8 milijardi, ako je prosečna cena izgradnja kvadrata, sad nije ni, bila 1000, ali neka bude i da je 1000 evra u kvadratima, šta, vi ste nešto gradili i ste 8 milijardi, ne znam, elektranu se neko sagradili, to je strašno. Ako je to tačno, to treba ispitati jednostavno sve. I takođe, evo, predsednik je izašao sa informacijom da je on čovjek u budžetu pronašao viška milijardu evra. Možete misliti, čovjek koji nema veze sa financijama, ovlašćenja nemaju veze sa financijama. To je takva zabava, pa čak i ja mislim da bi se deca u vrtiću smejala. Kako može da pronađe, pa onda što se zadužujete non stop? Ej, milijarda. Drugo, pa kakvi su to stručnjaci u vladi koji izgubi jednu milijardu da jedan, što bih ja rekao, sad ne znam da li da kažem, najgori pravnik među ekonomistima ili najgori ekonomista među pravnicima, kad on tako pronađe? Pa kad ste pronašli, zašto ste se zaduživali, zašto na skupštini nonstop tema zaduživanje dodatno ove, ne znam, godine, 6-7 milijardi treba mahom kamata i reprogramiranje. To je prosto neverovatno. Mislim, to nisu priče više ni za, ne znam, zavod za mentalne ili ne znam za koga. Mislim, to je samo zabava za one široke narodne mase koje stvarno ništa ne znaju, da je predsednik sve moguće, eto, pronašao milijardu, pa ajde onda neka tu milijardu podeli penzionerima kad je pronašao u budžetu. Ili gde će da ode, ma smejurija, da kažem, smejurija, zadužuješ se svake godine toliko i pričaš pronašao si milijardu u budžetu. I radiš, ako radiš, mislim, smejurija, iluzorno je pričati o tome. Gospodine Radoviću, zahvaljujem se niznom vremenu za naše uvažene gledaoce na ovako otvorenom i sadrženom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala. Biće još tema za budućnost. Da.